Zovem se Deja Aleksić i rukometašica sam Fakulteta organizacionih nauka Univerziteta u Beogradu. Pa što se mene tiče, to je jedna malo specifična situacija, pošto ja nisam bila tada igrač, student fona. Studirala sam Fakultet političkih nauka i negde na svojoj trećoj godini, pošto je moja najbolja drugarica Goca tada igrala za fon, predložila mi je da odem s njima na jedno putovanje i da se oprobam u tome. I eto, tako sam ja jednostavno počela da igram za fon. Pa prvenstveno zbog tog prijateljstva i bilo mi jako zanimljivo što oni dosta putuju. I mislila sam da je to jedna sjajna prilika da iskusim nešto novo. Sad se nasmejati i reći ću sve u dobroj organizaciji, kao što mi kolega Rale verovatno već rekao. Pa zaista je tako. Znači, samo treba volje, treba strasti za nečim što se radi i mislim da se sve može lako uklopiti. Pa mislim da je u zadnje vreme to poprilično podjednako dobro. Što se tiče nekog profesionalnijeg bavljenja rukometom, mi nemamo neku slobodu. U tom nekom smislu da mi imamo određene uloge u timu, dok recimo na univerzitetskoj ligi možemo više da izrazimo sebe. Manji je pritisak, lepše je druženje i to je otprilike ta neka osnovna razlika. Pa s obzirom da smo osvojili ligu, zaista mislim da je odličan. Naravno, uvek može bolje. Samo se nadam da će se ovaj duh koji sada imamo i ovaj kvalitet prenositi i na naredne generacije. Svakako finalna utakmica protiv DIF-a, s tim da bih izdvojila i utakmicu protiv Fakulteta bezbednosti u grupi. Jednom prilikom kada su me pitali posle utakmice za komentar, rekla sam da je to bio pravi sudar Titana i da je bilo koja ekipa pobedila u tom trenutku, mislim da bi pravedno zaslužila put do finala. Svakako Fakultet bezbednosti, zato što za tu ekipu igra par devojaka sa kojima ja igram inače profesionalno u klubu, tako da mi je nekako najlepše kad sam sa njima na istoj strani, a ne na suprotnim stranama. Eto, kao što sam i rekla, ima jako puno igračica koje se i profesionalno bave rukometom, a igraju u univerzitetsku ligu i mislim da ne bi bilo pogrešno dodeliti bilo koju od njih, ali recimo ja bih najviše izdvojila sestre Pavlović, s obzirom da sam Marijom Pavlović i igram u svom klubu. Pa ima ih dosta, pogotovo zato što mi dosta putujemo van Srbije i družimo se. Ne bih znala zaista koji nešto posebno da izdvojim, ali eto, mi imamo našu stranicu na Facebooku gde kačemo tako neke zanimljive video materijale, slike iz putovanja, pa eto, tu možete pronaći sve to. Što se našeg fakulteta tiče, mislim da je podrška apsolutna. Profesor Milan Martić, dok je bio dekan, zaista je i sam lično posećivao utakmice, maksimalno nas pratio i finansijski i sam lično svojom podrškom na svim tim putovanjima. Sada je novi dekan i ja se nadam da će on taj kvalitet naš i prepoznati i dalje i da će se na isti način uhoditi prema svim sportskim ekipama. Prvenstveno zbog prijateljstava, barem ja od kada sam počela da igram u univerzitetsku ligu, stekla sam zaista puno prijatelja s kojima se ja i dan danas družim, bez obzira da li mi igramo utakmice ili ne igramo utakmice. I prvenstveno zbog putovanja, zato što eto, mogućnost je da se nakon te univerzitetske lige ode negde u inostranstvo na neko putovanje i mislim da je to sjajna prilika da se mladi bave sportom, da obilaze gradove, da se druže, nekako spoj lepog i korisnog.